O, Ivan Ivanov i Ivane, izvinjavam se. Dobro jutro. Da li nas čuje? Dobro jutro, Srbijo, dobro jutro, Katarina. Dobro jutro svim našim dragim gledalcima. 9:31 je. Evo, da ne bi zaboravili na naše sugrađane koji se nalaze sa leve strane, odnosno preko Dunava, na levoj obali Dunava, gde su do skora bile i poplave. Dakle, nalazimo se u Borči, trenutno smo na Zrenjaninskom putu i idemo ka novom mostu, neki ga zovu Mihajlo Pupin, neki ga zovu Kineski novi most. Idemo u tom pravcu da vidimo kakva je situacija, pošto i ovde žive ljudi, i ovde ljudi idu na posao, vraćaju se kući, da vidimo kakva je situacija, poprilično užurbano ovoga jutra, vidimo ovde u 9:30. Kao što Jovica Mitić Jutus kaže, idealni su uslovi vremenski za putovanje, pa i za obizak na posao. Trenutno je 23 stepena u našem gradu, to je i subjektivni osjećaj isti. Potpuno minimalna temperatura je bila jutro s 18 stepeni, tako će biti i sutra, a maksimalna dnevna očekuje se danas 29, 30 stepeni, što još uvek nije onako ono, one prave paklene vrućine. Očekuje se da narednih dana dođe do povećanja temperature za neke 3-4 stepena, što već ulazi onako malo u tropske temperature. Vlažnost vazduha trenutno, to je ono što treba da nas zapravo više zanima poslednjih dana i ovoga leta, jer temperatura sama po sebi nije problem. To su shvatili i Amerikanci sad u ovom poslednjem vaternom talasu koji se dogodio u Americi. Dakle, nije temperatura toliko problematična koliko je kombinacija temperature i vlažnosti. Što je vlažnost veća uz veću temperaturu, onda su uslovi teški za život i onda imate subjektivni osjećaj da nije 34, 5 ili 36, 7 stepeni, nego što je veća vlažnost, onda imate utisak subjektivni da je čak 50, pa i više stepeni. Dakle, trenutna vlažnost je 60 stepeni, što je, možemo reći, lagano umereno za naše uslove, može da bude i grđeo toga. Dakle, trenutno uslovi nisu tako loši, ali s obzirom da je pola 10, jeste toplo. I duva Pirka Vetrić sa severozapada, nekih 10 km na sat, što kaže, uopšte nije loša temperatura. Zato smo se mi uputili ka Obrenovcu, ali idemo okolo, pošto u Bariču ima radova, da nas ne bi zaustavili nekih sat vremena. Kažu da čekanje može da bude i do sat vremena, ali treba da stignemo do Obrenovca. Evo, najavljujem za jedno sat vremena, sat i po, bit ćemo u Obrenovcu na njihovim bazenima da vidimo kakva je tamo situacija. Ajde se malo razgledimo, da pozovemo naše sugrađane i Obrenovčane da dođu, kažu da imaju idealne uslove. Slušam godinama o tome, pa sam danas rešio da proverim, da vidim kakva je situacija tu u Obrenovcu i kakvi su to sjajni bazeni, ali idemo, što kaže naš narod, preko preče naokolo bliže. Tako da ćemo mi ići naokolo, idemo preko Pupinovog mosta i Zemuna, Surčina, idemo kao Obrenovcu i pratit ćemo kakva je situacija u saobraćaju. Za sada nije strašno, evo, ja mislim da i ovdje ima nekih radova. Toliko za ovo uključenje, Katarina, vidimo se za sat vremena sa bazenčeta. Hvala, dragi Ivane.